Ça parle de quoi ça? Mais ne. A zapravo nećete to gledati. Hop, hop, hop. Sve teža sam. Nisi ti teža nego sad oslab. Čekaj da ti nađe naj... kako ti zgodan je nađe. Ne ti. Imam pitanje sam. Jesi one s TikToka? Jesa. Jesi. Gdje si brate, kako? A ja sam iz Zagreba. E, znači Dinamo dobija danas, jel? A ne znam, vidjet ću mi. Zna ja ko će dobiti. Ko bude bolji? Hajdu. Ne. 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 Valovi, raga, valovi. Danas ti. Valovi. Danas ti. Hvala ti. Najlepši si. Upravo sam si oko iskop. Još uvijek.